sada ću da vam pokažem koliko je ovo medeno srce sočno, mekano i zaboravim tekst. Razmeravamo 400 ml ili 2 pune čaše bilo koje mineralne vode. Vodu zatim sipamo u posudu u kojoj ćemo praviti kolač. Istom čašom zatim merimo i 1 punu čašu ulja, pa i nju sipamo. Dodat ćemo 1 punu kašičicu sode bikarbone, 1 do 2 kašičice cimeta i 1 do 2 kašike kakaa. Razmeravamo zatim 1,5 čašu šećera, to vam je 300 grama, ukoliko neko želi da meri vagom. Sljedeće što radimo je da razmerimo brašno, potrebno nam je 400 grama ili 3 pune čaše. Dodat ću 1 kašiku pekmeza od kajsija. I sad sve to mešamo da nema grudvica i cela priprema kolača nam je skoro gotova. Kad se sve ovako lijepo poveže, masa je gotova. Uključimo renov da se zagreje na 200 stepeni, premažemo pleh 35 x 25 cm uljem po dnu i sa strane. A onda pospemo brašnom i onda to brašno rastresemo. U pleh sipam cijelu ovu masu za kolač i ostavljam kolač da stoji koliko je potrebno rerni da se zagreje, tamo da nam ova soda bikarbona odradi. Kolač pečem na jačoj temperaturi da zadrži svoju sočnost. Što je niža temperatura, to se kolač duže peče i isparava više vode. Dok kolač bude odstajao dok se rerna zagreje, primetit ćete ove sitne balončiće na površini, to je dobar znak. Nosimo kolač da se peče. Kolač se ispekao, pekla sam ga između 20 i 25 minuta. Vreme prilagodite vašoj rerni, ali bliže 25. Evo, pogledajte kako je kolač mekan na dodir. Baš mekan. Sad ćemo ga premazati pekmezom od kajsija. Potrebno je da ovaj pekmez od kajsija bude ovako nešto ređi. Ukoliko imate onu kupovnu marmeladu, možete i sa njom, ali je ona dosta tvrđa. Onda je zagrejte kako bi ona otpustila. Ako ne otpusti, stavite kašiku 2 vode i onda zagrejete. Potrebno vam je nekih 4-5 kašika. Sad kad ovo ovako premažem, ostavit ću kolač da se hladi i da se ovaj pekmez malo stegne, a za to vreme ću da otopim 100 grama kakao krem tavle sa 2 kašike ulja. Ostavljam je da se malo prohladi kada je povežem sa uljem, pa ću tek onda da prelivam preko kolača. Pogledajte kako fino izgleda. Sočan, mekan, sva ću se sad umazati, ali nema veze, moram da vam pokažem. Vidite koliko je to fino mekano i sunđerasto.